Dobro večer, otvorim konferenciju za medije Fudbalskog kluba Radnika. Evo, upravo smo imali priliku da odgovorimo na utakmicu u devetom kolu Superlige Srbije između domaćih Radnika i gostiju ekipe Radničkog iz Niša. Rezultat znamo. Sa nama šefovi izvršnih štabova obe ekipa, Milan Jovanović i Nenad Bulatović. Predlažem da impresije sa ovog meča čujemo najprve od trenera gostujuće ekipe. Dobro večer, još jednom izvolite. Dobro večer, prvo bih pozdravio sve prisutne. Čestito danas jednoj i drugoj ekipi na prikazanoj igri. Mislim da je bila jedna lepa utakmica, agresivna, ne možda sa puno nekih 100%-nih šansi, ali se videlo je to derbi Juga Srbije, koje je na našu sreću pripao mojoj ekipi. Ovo je moja prva pobjeda ovde u Surdulici. Moram da kažem, malo sam se pribojavao u utakmici, ali mi je mnogo drago, jer kad sam došao, dolazio do Radničke, nisam baš prihvaćen na najbolji mogući način, ali eto, Radnički sa mnom kao trenerom uspeo da napravi najbolji rezultat u istoriji ovoga kluba u prvih 9 kola i mene raduje što sam na neki način postao deo te istorije, ako to niko nije očekivao. Ali sve zasluge za sve to ne idu naravno na račun moj, apsolutno, nego na račun naših igrača. Moram još jednu stvar da kažem, ovo je bila jedna specifična utakmica, ja sam sad, dok sam pričao s igračima, oni su mi rekli da ukažu na konferenciji da ovu pobedu posvećuju gazdi kluba Ivici Tomčevi, koji mnogo toga uradio za naš klub od kada je došao ovde i jednostavno za njega je bila jedna specifična utakmica danas iz mnogo razloga i mi smo je pobedili i ovu pobedu posvećujemo njemu. Što se tiče utakmice prvo poluvreme, mislim da je bilo izjednačeno, da jednostavno možda je bilo najprije neki rezultat da se ode na poluvreme sa nekim ishodom nerešenim, ali eto, mi smo primili taj šabo bukvalno zadnje sekunde utakmice iz auta, što jednostavno ekipa koja nema kvalitet i nema karakter ne može se vratiti. Mi smo se u drugom poluvremenu vratili, mi smo napravili dobre izmene, mi smo šta bi ja, da su te izmene done preokret utakmice, gde smo uspeli da postavimo jedan lep pogodak, gde je Cakić fenomenalno prošao po boku, vratio taj povratni pas, gde smo postavili pogodak i postavili još jednom je Lazar po lepoj strani prošao dobar centar šut. Aca prima desnom od ono što je tražio njega da jednostavno do šutera i svih pozicija ima rezantan šut i uspio da postavi pogodak. I posle toga mi smo sutricu prvi kraj, ako smo mi to želeli. I kažem još jednom čestitam mojim igračima i želio bi da puno sreće poželim mom dragom kolegi koji je jedan izvanredan trener i siguran sam on je tek došao ovde, samo treba vremena da razdrma ovaj tim, jer ovaj tim Radnika i Surdulica apsolutno ima kvalitet i apsolutno zaslužuje bolju poziciju na tabeli. Ja sam siguran da će se moji kolegi to izboriti i želio bi da čestitam Meračljivo danas na podršci. Njihova podrška je bila jako potrebna, bili su naš 12 igrač. Ja se zahvaljujem na tome i naravno čestitao bi na fer i korektnoj podršci i publici i u Surdulici. Hvala vam, Radnik je Milan Milanović, izvolite. Hvala kolegi Milatović na pohvalama i čestitam na pobedi. Želim da što bolje odigraju do kraja prvenstva, onako kako je on zamislio. Danas je utakmica zaista bila ovako i živa i borbena i bilo je tu dosta, bilo je čak i mislim da je bilo i šanse. Bila je dosta otvorena utakmica, naročito i na kraju. Ne mora da bude 20 šansi, bilo je po 2-3 sa jedne i sa druge strane. Imali smo na samom kraju Milovanović koji prebacio gol posle udarca glavom. U suštini odigrali smo odlično 60 minuta, kolega spominje svoje izmene, mi smo nažalost imali dve izmene prirodne koje nisam imao u glavi, morali smo to da uradimo. Kod prvog gola povredio se Stanisavljević i Ristović, srce ekipe, sredina terena koja je tih 70 minuta vrlo dobro igrala i vrlo dobro su trčali. Tako da smo tu izgleda izgubili utakmicu u tom momentu. Još jedan put pohvale svim akterima ovog meča, a posebno čestitam mojim igračima, ali stvarno su pružili jedan maksimum u ovom trenutku. Ja mislim da će nam trebati vremena da produžimo period ovako agresivne igre koje smo imali vrlo kratko sa Zvezdom, danas malo duže. Nadam se već da sledeću utakmicu kod kuće ovde će moći tih 90 minuta da izguramo agresivno i visoko gore ispred protivničkog gola i na taj način da imamo više šanse da pobedimo. Hvala vam, da li ima pitanje? Još jednu stvar bih rekao da kažem. Samo izvolite, da. Što se tiče isto mojih igrača, često imaš jedan put, ja posle 9 kola, zašto ne bih stara zeskog posle 9 kola i opet danas sam drugi na tabeli. Pa kažem, sve zasluge želim na to, napišete, apsolutno da računam ih igrača. Evo, kada je mikrofon kod vas, kada je postoji čao pitanje,
rekli smo najbolji start, sjajan rezultat, ali sada ulazite u, u Paklen, raspored počinje kup u sredu, pa onda dolaze Partizan. Ovo se nasljedio bio Paklen, raspored sa tim gostom u Surdulici, za mene je bilo Pakleno, jer ja nikad nisam pobedio utakmicu, Surdulici je jako dobar tim, organizovan klub, imaju veliku podršku i dovesu sjajnu trenera i jednostavno Paklen raspored je počeo, prvu prepreku su preskočili, sve na sredu Bežaniju, što su im finalni kupa, pa dolaze Partizan. Pa onda idemo u Luču, u Lučane, znači imamo težak raspored od utakmice do utakmice. Sad i kažem, treba sad spustiti tenziju, smiriti glavu, iskoncentrisati na Bežanju, jer kup takmičenja je prošle sezone Radnički ispod od treće ligaša, ako se sećam. Tako da mi ne smo se opušteni protiv Bežanje. Bežanje je trenutno peta na tabeli, jako je dobar gost i sve ćemo biti, sve se fokusirati na sad za to dođe u osmom finalu kupa. Hvala vam, ukoliko više nema pitanja, ja bih se zahvalio još jednom.